stari srpski kolač, tako da trebate imati materijala. Ja mešam kiselu vodu, jaja, rakija, limun u tom sastavu, onda mažete sal, 300 grama sala i ispečete. Unutra kad jedete ono sve hrskavo. I da bi pokušale da prave, treba da imate salo. Salo nema nigde da kupite, baš jedna iz Čačka došla. Gde ima da se kupi? Nema te iznutrice ovde po našim trgovinama, kasapnicama, nema da se kupi. Nego eto tako rođaci kad kolje mi daju nam. Samo je umetnost same domaćice, šta će da stavi, šta će da izbaci, a svodi se sve na isto. 4 komada jaja, jedan limun, sok od jednog limuna, 2 kašike šećer u prahu i limunka piva. Stoji razlika je, makedonske salčiće pravi se od makedonskog sala i prave makedonke. A ovi salčići koje smo sada pripremili, pravili su članice udruženja makedonaca Varzan i Niša, a članice udruženja su i makedonke i srpske nacionalnosti. Tako da su pravljeni i makedonski i srpske salčići. Ovi salčići ovde razlikuju se po tome što su ovi posni, pravljeni su od finskog sala, a ovi su pravljeni, ovi su posni, manastirski salčići, i oni su pravljeni sa crvenim vinom. Ja sam ovo pripremila sa heljdom, salčići sa heljdom, jednu vrstu, drugu vrstu sa speltom i posle salčići. Tako da mogu da se naprave više vrsta.